nekoliko pitanja koja su od interesa za ovaj dom, za državu Srbiju i za građane Srbije. Prvo pitanje je, 16. januara ove godine je ubijen na mučki način Oliver Ivanović. Svi znamo ko je on. Ali više od 8 meseci niko od nas ne zna šta se desilo, osim toga da je ubijen. Koga je ubio? Ko je imao motiv za to? Koja saznanja imaju naše službe koje su zadužene za tu oblast i koje imaju svoje obezbeđeno, po meni, legalno i legitimno prisustvo na teritoriji gde se desilo ubistvo? Nijedan organ koji je zadužen za to, ni tužilaštvo, ni službe bezbednosti, ni policija nisu dali nikakvu relevantnu, korisnu, razumnu, profesionalnu izjavu na tu temu i mislim da je to jako važno i ovde pitam predsednicu vlade, ministra unutrašnjih poslova i ministarku pravde šta se desilo, koja su saznanja, zašto se ćuti o tom krvavom događaju. Ako ne znate, ako ova lica koja pitam ne znaju ništa o tome, neka pitaju predsednika države, pošto on kaže da sve zna. Druga tema je vezana za spoljne poslove i pitanje je upućeno, upućujem ga premijerki i ministru inostranih poslova. Vezano je za današnju posetu predsednika države Srbije Rusiji. Prvo pitanje, zašto je ta poseta bez obaveznog protokola? Ko je dočekao predsednika države u Moskvi? S kim se video? Da li su mu ukazane uobičajene počasti koje nisu cirkus niti reality događaj, nego su obavezan deo svake zvanične posete? Da li je predsednik države Srbije u privatnoj poseti, u turističkoj poseti ili u državnoj poseti Rusiji? Drugo pitanje je, čujem da je ovo 15. sastanak predsednika Rusije i predsednika Srbije, pitam ministra inostranih poslova i pitam ministra za privredu, koji su efekti višegodišnjih, petogodišnjih razgovora o izvozu Fiata 500 za Rusiju i države koje su nastale od bivšeg Sovjetskog saveza, nezavisne države. 5 godina se najavljuje veliki uspeh i izvoz tog Fiata 500. Koliko sam shvatio, taj Fiat 500 prestaje da se proizvodi, pa pitam da li je prodat i jedan. Šta je sa velikim efektima koji su isto najavljeni zadnjih nekoliko godina o ogromnom povećanju izvoza iz Srbije za Rusiju, pre svega voća i povrća, kad znamo da carina i statistika kažu da je to povećanje manje od 1%, a očekivani su ogromni rezultati nakon sankcija koje su međusobno uveli Evropska unija Rusiji i Rusija Evropskoj uniji. Treće pitanje. Tony Blair se pominje kao pregovarač u ime Srbije o budućem statusu Kosova, o budućem statusu Srbije. Moje pitanje je, po kojoj platformi Tony Blair vodi razgovore sa onima sa kojima vodi, po čijem ovlašćenju i pod kojim uslovima? Koliko i ko plaća Tonyu Blairu, bivšem premijeru Velike Britanije, iz vremena kad je Velika Britanija zajedno sa drugim državama NATO pakta bombardovala Srbiju? Koga plaća? Koju platformu zastupa, koje smernice, kome podnosi izveštaje? Da li imamo informacije i o nekim drugim savjetnicima bivšeg premijera, sadašnjih predsednika, Guzenbauer, Frattini i još neki? Za koliko para, čiju platformu, čije interese oni štite, koji su efekti savjetovanja koje su do sada vršili i kome podnose izveštaje? Da li je srpski parlament ili srpska javnost dovoljno važan subjekat ili subjekti da saznaju bilo šta o tome? Poslednje pitanje postavljam predsednici vlade i ministru za informisanje. Po kom saznanju i po kom pozivu su novinari Tanjuga, RTS-a i nekih drugih televizija sa nacionalnom frekvencijom bili prisutni na Gazivodama kada se predsednik Kosova ili takozvano Kosova šalio pod navodnicima sa bezbednošću i sa svima nama onog dana kad je glisirao po
jezeru Gazivode. Hvala. Kako se desilo da Tanjug i RTS tamo... Hvala.